davno živela su 3 brata, 3 praseta, Njif Njif, Naf Naf i Nuf Nuf. Tako su oni po ceo dan plesali i igrali i pevali su pesmice, ali to ih je prekinulo jer je iz šume dotrčala Lija. Zadihana sam, prasići, čuvajte se, dolazi strašan vuk, on živi u šumi, videla sam ga, on hoće da nas pojede, beži. I tako prasići su se pogledali pa kažu, šta je to bilo? Kakva je to Lija uplašena? Nikad je nismo vidjeli tako uplašenu. Ma ko se boji vuka još? Ko se boji vuka još? 3 za groš, vuka se ne bojim ja. Tra la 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 la. I tako su prasići pevali po ceo dan i nisu marili to što im je rekla Lija. Ali ipak najstarije prase Nuf Nuf je predložio braći da ipak naprave neko sklonište za njih i da se tu ipak sakriju od vuka. I onda je najmlađe prase reklo, dobro, ja ću da napravim kućicu od slame. I tako je počeo vredno da radi. Naf Naf je rešio da napravi kućicu od slame i on je sakupljao grabuljama slamu, nosio je vredno, sakupio je puno slame i napravio kućicu od slame. I jao, što mi je lepa kućica, kako mi se sviđa. Moram da uđem sad unutra da vidim kako je velika. Zdravo, drugari, mnogo mi je lepo u ovoj mojoj kućici. Pogledajte kako imam lepe crvene zavese sa belim tufnama. Jeste, ja sam ih birao. A sada ću da idem da se igram sa mojom braćom. I tako je prase otišlo da se igra, a onda drugo prase Njif Njif je vredno skupljao grančice i rešio je da napravi kućicu od grančica. I skupljao, nosio je i tako je napravio lepu kućicu od grančica i kaže, jao, vidi, i ja sam napravio kućicu tako brzo, ali nisam se mnogo ni umorio, čak imam i lišće na krovu da mi kiša ne pokvasi moju lepu kućicu, a sada ću da uđem unutra da pogledam kako je unutra. I provirilo je prase kroz prozor i kaže, zdravo, drugari, zdravo, pogledajte kako imam lepe zelene zavese sa belim tufnama. Slaže mi se sa mojim lišćem na krovu. A sada ću da idem i da se igram sa mojim bratom koji je završio kućicu. I odem. Za to vreme najstarije prase Nuf Nuf je vredno radio, nosio je teške cigle i pravio je veliku kućicu od cigala. On je rešio da njegova kućica bude čvrsta i da joj vetar ne može ništa. I tako puno je dugo i radio i napravio je lepu kućicu od cigala. Jao, što mi je lepa ova kućica, ima i vrata, ima i ključić u vrata da stane, imam i dimnjak, ne može mi vetar ništa, ne može mi kiša ništa jer sam napravio čvrstu kućicu. Idem unutra da vidim kako mi je. Jao, što mi je lepo ovde u kućici, a da provirim malo kroz prozor da li mogu. Jao, vidi, imam plave zavese na tufnice.
I tako kad je završio sa gradnjom kućice, ode prase da se druži sa svojom braćom i da pevaju pesmice. A pesmice su sledeće, a to je: ko se boji vuka još, 3 za groš, 3 za groš. Vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. I tako su prasići igrali, pevali, dok nije naišao iz šume strašan vuk. Evo me, dotrčao vuk. Razbežali se prasići. Ja sam taj strašni vuk koji živi u šumi. Kad vas dohvatim, prasići, vi se mene ne plašite, kažete. Pa sad ćemo da vidimo ko se koga plaši ovde. Sad ću da vam oduvam kućice. Ali prase, naf, naf, pobeglo je u svoju kućicu od slame. Gleda kroz prozor i kaže: jao, vidi ko je došao na moje vrata. Otvori vrata, inače sad kad dunem srušit ću ti kućicu. Neću da ti otvorim vrata, ja se tebe ne plašim. Jel tako? Pa sad ćemo da vidimo. I počeo je vuk da duva. I oduva kućicu od slame. Ode kućica. Pomoć, nema mi kućice. Počeo je vuk da juri prase. I prase je pobeglo u kućicu kod svog brata Naf Nafa. Sad ćemo mi da vidimo koja je to kućica tako čvrsta da može da odoli mom duvanju. Kuc, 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 pokuca vuk na vrata. Otvorite vrata, prasići, inače sad kad dunem srušit ću vam kućicu. Nećemo da ti otvorimo vrata, mi se tebe ne plašimo. Jel tako? Pa dobro, sad je počeo vuk da duva. I oduva kućicu od dasaka, od grančica. Pomoć, povikali prasići, pomoć, juri nas vuk. I pobegli su prasići kod svog brata u kućicu kod najstarijeg brata Nuf Nufa. Sakrili se, zaključali vrata i gledaju kroz prozor. Kaže vuk, sad ćemo da vidimo mi. Pokucat ću na ova vrata, baš su velika. Kuc, kuc, kuc. Nećemo, vuče, da ti otvorimo vrata. Mi se tebe ne plašimo zato što je naša kućica velika i čvrsta. Ma jel tako? Ma sad ćete vi da vidite, ne valjali prasići. Nećete vrata da mi otvorite, zato ću ja da krenem da duvam. Ali vuk nije uspeo da oduva snigin. Zaduvao se, zapuhćao se i rešio je vuk da se popne na krov kućice. Tako, vidite, ovo ima ovde i dimnjak. Da, ja ću sad lepo da se popnem kroz dimnjak i da uđem u kućicu. Ali kako je ušao kroz dimnjak, upao je u kazan vrele vode i zajaukao. Izleteo je kroz dimnjak, i potrčao daleko, daleko, gde ga noge nose, da ohladi svoje ošurene šape i rep. I pobegao je i više se vuk nikada nije vratio. A za to vreme prasići su se igrali ponovo, izašli su napolje. Tako su plesali i pozvali su Liju u goste. I tako je bilo veselo, veselo svima.
Čak su i pevali pesmicu o vuku. Ko se boji vuka još, 3 za groš, 3 za groš. Vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. Čiča miča i gotova priča.